Pogledaj ti ovo života, ti čovjek je imao seks sa Ivanom Marinkovićem. Šta radi taj bivši muž Goca Tržan, bre, brate? On daje sve od sebe samo da promijeni to, brate, da ne bude više bivši muž Goca, da bude kao naš bivši od cara. Što da ne? Ništa, drago nam je ako ćemo ti ispratiti odavde u Zadrugu 5. Pa. Hristina, bi ti ušla u peticu? Ne. Što? Ni u jednu. Ni u jednu? Ne. Ubediće. Kao podrška. Ubediće, ubediće, ubediće. Dobro, okej. Đole Kralj VIP i Hristina večeras bili s nama kao Draganina podrška. Šta su rekli? Rekli su. Vreme je isteklo, vreme je da se upoznamo s našim takmičarima, da vidimo šta će oni reći i kako će odigrati ovaj kviz koji imamo pred kraj svake emisije. Jaco, da li si tu? Da, tu sam. Dobro večer svima. Jesi malo ozdravila, kraljice? Ne, nisam. Samo ajde da požurimo. Je li bolje barem? Ajde da požurimo, žena je rekla. Ne, nije, sutra moram doktoru. Dobro, požurit ćemo. Ajde. Dobro, ko je na drugoj liniji? Na drugoj je Milka. Milka? Da. Dobro, Milka, dobroveče sam. Dobroveče. Odakle si ti javljaš, Milka? Pa ja sam inače iz Sutomora, ali trenutno sam u Natalincima. Bitno da se radi na Natalincima, to je to. Naravno, pa ja i radim, odnosno ja sam radila, inače, šest sinova i čerku, nije malo. Svaka čast. I oni, ako nastave, top. Dobro. Ajde, pošto nam jaca nešto nije baš kako treba, idemo odmah na 3 za 3. To je prva kategorija za večeras. Kaži. Boga mi, jacu, morat ćeš ti šerbet sebi da napraviš. 3 za 3, prva kategorija kviza. Postavljamo vam po 3 pitanja iz pregleda dana, ako ste pažljivo gledali emisiju, neće vam biti nikakav problem da odgovorite... Kendi, ti i Jaca. Jaco, ajmo mi prvi. Ajde. Koja za drugarka je proslavila rođendan tokom vikenda? Maja. Je tačan odgovor. Dobro. Milka. Da? Jesi spremna da čuješ svoje pitanje? Da, uvek. Ajde, Milka, skoncentriši se da izrokamo ovo kako treba. Dakle, pitanje za tebe glasi, koji za drugar je napustio Zadrugu? Cvele. Malo si se razmišljala, ali to je tačno odgovor. Bravo, idemo dalje. Kako se zove majka Sanje Stanković? Branka. Branka je tačno odgovor. Dobro. Evo ga, pitanje za Milku. Milka, kojoj za drugarki se Stefan Karić uneo u lice tokom pitanja novinara? Ali devojči svojoj. A ne ono kad je donio, ništa, ajde. Nekad je ljubio, nego... Jaco, da li ti znaš? Aleksandar. Tačan odgovor. Jaco, slušaj sljedeće pitanje. Koji za drugarima se Mišel žali kada ima probleme u vezi prema Mininom mišljenju? Ja ništa nisam čula. Znači, koji za drugarima se Mišel žali kada je u problemima? O tome je Mina pričala. Čorbi, Dragani. Lupila sam. Ne. Da li ti, Milka, znaš? Kristijan u većini slučajeva i ovome Bori. Dobro. Ajmo ovako, za tebe pitanje, Milka. Da? Koje imena je Maja dala papagajima koje je dobila kao poklon za rođendan? Kako se zovu? Kad je dobila papagaje? Kako se papagaji zovu? Jaj, majko... Evo, trenutno ne mogu da svjetim, a znam. Evo, pitat ćemo Jacu da li... Naklina je žensko i prtko je vada muško. Ajde, tačno. Priznaćemo, da. Priznaćemo jer je uletelo to. Dobro, da vidimo, trebalo bi da je 3-2. Čini mi se da je to taj rezultat. Za sada smo u prednosti Milka i ja, tako... Ne, Jacu. Ne, Milki smo dali ovaj poen. E, pa eto. Okej. Ali okej. Milka 3-2, znači Milka 3, Jaca 2, idemo na triviju. Ali mene ste pitali šta je bilo, ajde. Šta je bilo? Ne, ne, odgovorila je ona za klinanje. Ne znam. Ne, ne, idemo na triviju. Candy je kriv, svakako, iako jesmo. Da, Candy je kriv. Idemo na triviju. Nemoj Candy odriraš. Šta može da radi, ajde. U ovoj kategoriji postavljamo također po 3 pitanja.
u pitanju su pitanja. Iz svih realitija koje ste imali priliku da gledaju do sad i ovaj put, dragi kolega. Džabe ti sad nećeš izvaditi, brate, već si zajedno. Znači, da, već sam. E, Fabije, vas čujem, samo galamite onako panda kako ti znaš. Tako je. Ajmo! Pitanje za Milku. Da. Kada za drugarima budžeti nisu smanjeni, Milka, koliko iznose, mali, veliki i srednji? Pa, mali je dve. Brzo, ajmo tri, dalje. Tri i najveći je četiri. Tako je, pa, najveći je četiri. Jaco, da li ti znaš ko je bio trećeplasirani za drugar zadruge dva? Zadruge dva, Dragana Milošević. Tako je, moja sestra, inače preko nje sam ja ušao u zadrugu. To nije tačno. Osvojila 20.000, ja mislim. Zadruge dva. Okay. Milka! Zadruge dva, da, ja nisam čula. Zadruge dva, ko je bio, ajde. A, Stanija. Tačno. Ja sam mislila Farme, izvinjavam. Ajmo, Milka! Da? Koje mesto u zadruzi je zauzela Tara Simov u zadruzi 3? Mislim da je bila 15. Ne, da li Jaco, ti isto misliš ili drugačije? Peta je tačan odgovor. Evo, Jaco, evo mindfuck pitanje za tebe, Jaco, koliko te Candy ne voli? Slušaj šta će da te pita. Jaco, slušaj. 10%. 20. Jaco, koje je ime i prezime učesnika zadruge 3 koji je poznat pod pseudonimom Panda? Kako se ja zovem i prezivam? O, Stefan Milošević. A to je spomo, vidiš, šalim se. Uživamo to, ti bolj, misliš da je ona, ti toliko pa misliš da je Jaca, već. Jeli da ona ne zna šta je pseudonim. No, pa to ajmo je bilo da. Već. Pa bilo, nego eto, Candy. Milka. Da? Sa kojim učesnikom je Teodora bila u vezi u zadruzi 1? Pošto u ostalim zadrugama nije bila. Prvo je bila s Janjošem, pa onda sa onim što je bio mutav malo, ja... Te ne Sara Renić, Teodora Džekverović. A, Teodora je bila sa Anđelom. Tačno, mada ni ovo nije, znači, vrijeme, ovo ti ne bi bilo tačno. Dobro, evo, dajte obema bod, ajde. Pošteno. Obema dajte bod, pošto je isteklo vreme. Jacu! Ma neću se da odgovaram. Slušaj, reci nam bar tri zadrugara koja su bili učesnici sve četiri zadruge. Mina, Lepi, Mića. I? Ko je još? A, još jednog se šeti. Sve četiri. Boro. Ovo je Milka rekao. Ovo je Milka rekao. Ali isteklo je vreme, Jaci. Što a sad ne prekineš, Jaci, sam u sebe. A koliko sam ja puta čakala na vreme. A evo, dali smo vam sad po, obema po bod. Evo, daj priliku nek odgovori. Koliko ova... sam čekala na Teodoru i Anđela, uvijek ja ispadnem grbava. Ali kako kad ti uvijek pobediš, kralju? Aj, dobro, nema veze. Ajde, moram... Milka! Molim. Daj, još troje pored Bore navedi, ajde. Dvoje. Bora, Mića, Miki, brate, pa on je bio tu standardno. Nije. Ništa nikome bod. Da vidimo koliko ima poena, ko, ako ste ispratili. Znači, 6-4, Jaca se povratila, evo, Jaca, viš da si u prednosti, kralju. Nisi oštećena, ne znam šta ti je. Ali, ma, možeš se... Ma, nisam dobro uopšte, moram sutra ići... Hoćeš, idemo odmah na mindfuck pitanje da te više ne diramo. Ajde. Ajde, idemo na mindfuck pitanje, ovaj, pa da završavamo. Izvinjavam se, ali tako. Ništa, mila, znamo, mi smo teli malo te raspoložimo da se zezamo, ali vidim da je situacija... Ne mogu stvarno. Dobro, poštujemo, ajmo na mindfuck. Znaš kad mi ni kikice pandine, one kikice, kendijeve nisu više u glavi. Eto. Biće uskoro. Eto, moji kendi, ni kikice. Da sam znao da će se osjećati bolje od njih bilo. Milka. Molim. Kaže tamo da gubimo dva razlike. Ali Milka, ako znaš da odgovoriš na ovo pitanje i budeš za 5 sekundi dala sve što treba da daš kada te budemo postavili, nosiš pobedu. Je li okej? Okej. Milka, pitanje glasi ovako. Koji zadrugari su dobili priliku da se čuju sa svojim porodicama putem videopoziva?
tokom ovog vikenda. Brzo. Ovo sad zadnje. Ajde! Maja. Dalje. Ova trudnica, po znacima navoda. Onda... Prošlo je vreme. Ovaj pjevač, što mu je Šaban deda. Pa je ti, kad bi znala njihova imena, Milka, ti bi odavno objasnila. Nadica Paula. Ona zna da je ova trudna, kaže. Pevač što mu je Šaban deda, što je jednom prilikom pevao sa Zoricom Erić u Šapcu, pa se odatle oni znaju jer je ona njega spominjala i tako su se oni pljuvali. A i tetka mu je često kupovala sir na pijaci. Majka od Kije Kockar, ova bre, kako zove beše. Nadica. Pa jeve ga. Pa dobro, uglavnom je to bilo. Da, ali nije za 5 sekundi, ovo pitanje je strikno. Pa nema Šaban tamo 5 unuka, nego jednog. Dajte priliku gospođi... Milka, kako nisi znala, dobila si najlakši. Da. Dajte priliku gospođi Milki da se takmiči, da li sutra ili preko sutra, vidjet ćemo, ajde, nek bude preko sutra. Ako Jaca ostane, taman da imaju revanš, eto, toliko. Ako ostanem. Nemoj da zezraš Jacu. Puno, čao, izvinite sad. Pozdravljam vas. Ćao. Ćao, hvala obema. Srećno kod doktora. Javi nam, čućemo se u stvari pa ćeš nam pričati šta je. Drugari, vama hvala što ste bili. Eto, mislim, ono naš, kao... Svašta smo rekli, a ništa nismo rekli. Imate priliku sada da se obratite ljudima brzinski, pošto je krenula već pesma, što znači da smo ono limitirani s vremenom. Dragi moji, drago mi je što ste nas gledali. Glasajte za našu Draganu do pobede. I zapratite nas na Instagramu. Kako se zovete na Instagramu? Đole Kralj VIP i Kristina. I pozdrav za malog Đoleta koji gleda ovo. Aha, dobro. To je to. Smešne priče nas izvode iz ove emisije. Monksi, Željko Mitrović i Sky Wickler, Dr. Candy, Dr. Panda i sutra sa vama, s nekim novim i drugim gostima. Čujemo se pa se vidimo. Ćao.